MMA i Slađa su zvanično u vezi. Poljubili su se. Kako informacija. A dobro, hoćeš ti dam neku informaciju, šta sad? Ajde, ajde, šta je još bilo? Ajde, još nekih tračeva, zanima me. Neću da zaostajem. Da, pogotovo ne ti. Ovaj, pa ne, dobro, Miki je ono otišao, uselili su se car i Alex tamo u... Da. E, inače, odmah da ti kažem što se tiče one posteljine donje, moramo da uzmemo. Jer je onda nismo uzeli iz od onog... Da. Da ne bi uzeo kasnije neko, jer znaš da to još onda Miki nije... A, ne znam šta je uradio to. On je tamo napravio neku... Tamo je nešto crto i mislim da je iskoristio i posteljinu, ne znam. Aha, okay. Nešto je usrojio, i ako nije, nebitno. Ako iskoristio, da, vidjet ćemo, da. Znaš da taj donji dio smo trebali? Znam, nego ti kažem. Nešto je on tamo pravio, pa da li iskoristio, ne znam ja. Okej. Okay. Sve u svemu, kažem ti, oni su se uselili. Sinoć, kako se zove, kad smo mi otišli, promenili su temu. Dobro, pa naravno. Ne, kažem, pričali o Miljani i nešto, ono, nisu, kažem ti, nisu ništa spominjali. Kaže da je bilo super, Milan je bio baš nešto raspoložen, pa im je ekstra bilo, kao, znaš. To. To i šta tu još ima? Nema ništa, u stvari. Mala je... E, moram da ti pokažem. Ovo, Valentina nam je poslala, tebi i meni. Maturić je okej, s Miljanom su se ispričali, što mi je najbitnije. Da se ne svađaju. Je li imaš neka kesa što si idem? Ja, samo si mi to dala. Mislim, ne samo to, nego je to što... Da. Jedino ako nisi tamo zapravo. Da, ne, evo. Ovo. Dobili smo od Valentina, ona je tamo. Kako znaš? Jao, duša! Da, eto. Preslatka je. Duš, dobili smo to. Tako. Stvarno je preslatka. Za Maturića Snickers moramo večeras jedan da obezbedimo. Naravno da hoćemo. Odavde. I Labunski je poklonio, pozdravio te Labunski i... Labunski? Da, i od njega smo dobili... To je one što sam... Samo da znaš, jedna je bila. Nema veze, nema veze, kažem. I od njega smo dobili... Ne znam gde... To je onaj Labunski što si ga stavio, to ovo kako sa mnom. Jako smo dobili. Ali jako, baš. Što je to što ste otvorili danas pa nas čašćava? Da, nešto nas vola. Ja sam poklonio patike jedne. Teo sam da poklonio... One, ne nosim ih stvarno, diskvere, one kožne. I ovaj teo sam da dam Miljanu, nije malo i dao sam Marku. Markoviću je zdravo. Tako to. Okej. Ovaj, i tako ništa, eto. Kaže, mala 100% tamo čeka. Ne, sjedim tu na krevetu. Ne, gledaj šta je moja. Pričam sama sa sobom. Znaš šta je greška? Da vi neće misliti da sam luda. Znaš šta je greška? Ja sam otišao ovamo. Znala do četiri sam radio, ja to sve. I oni su zaključeni. Ali sam odatle išao po Matoru ovamo da odnesem, mjesto da ga parkiram ovamo. Umjesto da si Matoru cijeo fino u ona i odvezao je do ovamo. To si trebao da uradi. Evo sad me je dopratila ona, Dondona, ona sve kaže, ja zovu na motorolu, ej, Matora, kao mora se vratiš, pa kaže, ne, najbolje idem s njima. A šta ja sad jedem, sad me sramota. Ajmo. A ne jede mi se kako si to sve lepo deranžirao. Sa srcima i sve. A mogu ja tebe da hranim, ali? Tako da, plovitba je uspešna bila. Nisam stavila da nije bilo, znaš, nije mi dekorativno bilo da ga stavim, ali mogu da ti ga dam. Mogu ja tebi. Čekaj. Nekad, ne pomeraj se. Pa ajde, ona ne ti pomeraj uzim, se. Ili ti ili ja. Ne pomeraj se. Kad kažem. Jedino ako tebi treba, ali imaš ovo. Meni ne treba, ja sam stavila. Sam mi usta da otvorim.
Da joj dodaj i majonez i ketchup, ajde. Da ne bi ja ustala. A, te nervira. Koliko? Mnogo, ajde. Okej, okay, kirke. Okej, okay, kirke. Tamo, e, viš, pametan sam bio. Uzao sam još jedan majonez. Od mene i Mikice. Tačno fali. Šta hoćeš da ti? Ništa. Majonez? Šta hoćeš ketchup? Ne, ja neću. Hoću stavim tu. Ketchup, tamo si čuo malo pre njima zvonilo, nam ovdje nije. Ne, pa oni imaju porodični. Ekstra. Mislim da bi mi trebali na porodični, ali nam nisu zazvonili. Mm. Tačno se prije, e, to je to, kad, znači kad mi treba da dođemo u emisiju, ne. Tačno nam tu zazvoni. Da, ili kad nešto možemo da odemo da uradimo. Tako je, znači tačno se baš zvoni, a sad sam čula tamo skroz, a vama nije. Ali ja mislim da mi, ja sad na primjer za 2 sata mogu opet da odveslam tamo. Možeš ti i sad. Možda mi posne sastane, a što ne bi posne, razumiješ, ako nam si ide. Pa baš mislim ne ide. Pa ni meni, nego ti kažem. Jedino, uzmem mater. Naravno da možemo. Da. Ali nismo trenutno obavezni. Da, da, da. Na to mislim. Hoću i ovoga. Pa da ni mi nismo bili obavezni ni da odemo na kantinu, nego su nas zvali da znamo da se dešava nešto. Gdje ti je to? Kažem, nama je zvonilo, mi nismo bili obavezni da odemo u kupovinu. Nego što nam je... kantinu? Šta ti je to? Pa kantina ti je dobro, tamo kad si kantina. A. Isto ko ovo. Da, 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 da. Pa da, pa dobro, nismo obavezni, ali... Samo je dali su znak da ima. Pa da. Pazi. Ne razumem. I to hoću. A? Pomalo da mi otkineš. Što? Kako što? Krebim. Žela. Ne, mnogo ti je. Kako od, sad mi je previše. Ajde. Pita me na Turić kakva je. Kako je vam srećna? Smeje se non stop. Nisam mi se smijala ovakvu životu. Ona nam malo te njenih hormone da smije. Smari to, to dranje, znaš. A uopće se ne deram? Pa ne, ja kažem sve poslušala, bit će sve kako treba. Ti si ispričala sa sobom? Polako. Neki zaključci novi? Pomalo nešto. Šta kaže Anđela? Nisam ništa zaključila. Šta kaže Anđela Anđela? Ništa. Kaže uživaj. Dok može, a? Da. Dok može ili uživaj, uživaj. Uživaj pre. Bre. O, razumeš? Pomirala se sa... matora sa ovom... žanom. Šta samo ovo djede? Če je ostatak? Čega? Pa sve, dao mi samo ovo. Pa dobro, šta? Ja volim sve zajedno. Ej, slušaj šta pričam. Tako da, on već je počelo ono... Niki sam već vidio, kaže, ja ću dobro da... Da se ne zanese. Ko bre? Pa matora. Aha. Pa ne slušaš me. Ne, nego Mikicu si pomenuo pa sad... Da će da kaže, ne bi, ja ću tu da vidim da je, kaže Mikica, vidim da je počelo već... gotiva. Večeras imaju neki pakleni plan da se useru od alkohola. Ko? Mikica i matora. Dobro, mislim, klasika. Znači da nam podeli svima pare. Ne. Šta? Ovo hoću. Dobro. Hlebe si mi da... Ti da zapamtiš šta sam pojela. Stavila sam mi sve sam to.
svašta. To je sam ti srca. A ovo su najveće. A vidi, imam dva. Ne vidi. Ja nisam htjela dva da pojedem, meni je okej jedan. E bre, za meni, odmah. Ja ću se mi to odmah dogodim. Još sam ti rekao i ti ništa. Dobro, još uvijek radi. Nema veze.